Pozdrav! Dobrodošli u još jedan video isprobavanje ocjenjivanja. Danas se nalazimo u Barevu, u prigradskoj opštini Barevu, znate, u Beogradu. I mi se nalazimo kod pizzerije Bob Rock. Ovdje imate broj telefona. Ali nećemo probati pizzu, nego ćemo probati, oni imaju i sendvič, znate, to ćemo da probamo. Ja sam uzeo ovaj sa šunkom i da, sendvič sa šunkom u ovoj pizzeriji košta 130 dinara. Uopšte nije skupo, naravno. Probat ćemo da vidimo kakav je sendvič i tako. Evo, ljudi, stigao je sendvič. Ovdje ima kačkavalja. Tači, ovaj kačkavalj. Šunka. I ja sam uzeo i sa pavlakom, jer ne volim majonez. Pa da probamo kakav je, da vidimo kakav je ovaj sendvič. Da vidimo da li je ukusan, da li je savršen. Da vidimo. Nije loše. Odličan je sendvič. Evo. Ok, ljudi. Ja bih za sendvič najopuštenije. Mislim, kačkavalj je dobar, pavlaka je dobra, šunka je dobra, kifla je dobra i tako dalje. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala vam.